Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo u današnjem klipu pokazat ću vam reakciju šta se dešava kad se izmeša Coca-Cola, VD spray i Mentos. Ovaj crveni i ovaj plavi. To ima da bude ludnica. To ima da napravi, vatromet. Pre toga samo da vam čestitam novu godinu, da vam poželim sve najbolje 2020. godini. Da budete živi i zdravi, dobri đaci i onda sve redno. Ništa, krećemo sad na ovaj klip. Ovdje smo sipali 2 litra Coca-Cola, sad ćemo da sipamo još 2 litra. Ovo bilo unutra da se malo ohladi. Pa je sad. Ovo nije loše malo na stranu da stavimo, tako da ne izađe soda mnogo dok sipamo. Da posle može da zapeni. Ne mogu da se ljutite zato što se slabo čujem, zaboravio sam bubicu da stavim. Ali nema veze, čuje se. Pojačajte to na maksimum. Teci, teci Dunave. Banja. Pogledajte koliko veliki akvarijum prima, oko 200 litra vode. A 6 litra soka. To je to. Sad krećemo. Prvo ćemo ove plave. Ovdje će ih prosipamo, pa posle ja to stavim u ruke i onda kad odjedan put stavim u sok, a u drugom rukom ću stavim ovaj VD i to ima da napravi haos. Lepota. A ove žute, gledaj. Inače vede puna boca do maksimum. Pogledajte šta su bubone. Ludnica. Sad napadam. Ovo ništa ne reaguje. Banjski. Kako peni, bole. Sad ću još malo da mu stavim. VD. Gledaj. Ovo je najjači eksperiment u 2020. godini. Ništa ljudi, eksperiment uspeo. To je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao.